Dragi moji, dobar dan. 9:54 po srpskom vremenu, 10 isto toliko po moskovskom vremenu. Za mnom je juče bio jedan strašno težak dan, kao što ste mogli da primetite. Izgleda me čeka još jedan, možda malo bolji, ali svakako težak, jer vrlo važna vest, počeli su da mi skaču leukociti. I to su mi skočili više 10 puta, što znači da je moja koštana srž krenula da proizvodi na osnovu one transplantacije novi imunni sistem i da ga protežira kroz organizam. Svi ostali parametri su dobro, stavit ću sad umesto moje ove glavuđe parametre koji su trenutni. To možda mogu Vanju da vidi samo šta i kako, ali ja mislim da je sve okej. I jeste sve okej. Tako da, to je to. Doktor mi je kazao da očekam da imam glavobolje, da me bole kosti, da me, ako budem imao, da odmah reagujem, da zovem, da mi nešto što će mi daju i tako dalje, ali da je to sasvim normalno. Jedan dan ranije izlazim iz izolacije, zato što, kako on stalno pominje, by the book, znači sve kao po udžbeniku idem, čak i ispred toga, što je super. Moram na neki način sada da sam sebe malo opravdam za jučerašnji moj klip. Razmišljam šta ću da pričam, ali moram da pričam na srpskom. Onako kako ja inače govorim, svi me manje više, oni koji me znaju, znaju da sam takav, ali želim da vam kažem da znam da ste svi dobronamerni, makar ove koje ja poznajem, apsolutno znam da ste dobronamerni, ali, znate, tuđim kurcem se mnogo lako gloginje mlate. Baš. Vaša želja da meni bude bolje, neku čudnu foru, to moram da objasnim, nemojte krivo da me shvatite, neku čudnu foru pravi na mene pritisak. I ja umesto da, ja bih još više htjela kao da se pokažem, izgleda da sam ja do detinjstva bio dečko koji kao nešto obećava, dečko koji ispunjava, dečko koji je ne znam šta, i valjda to ostalo do današnjih dana, i onda mi to pravi pritisak koji ja, brate, znaš, onda imam sramotu da, ako izađem, šta će da kažu, umesto sam sebi da kažem šta me briga šta će da kažu. Primjer sam poruku jednog mnogo dobrog prijatelja koji kaže, prestani da se žališ. Došlo mi da ti napišem, izvini, a kad sam ti se ja ikada za ove stvari žalio? Da li se sećaš da sam jednom nešto rekao? Ti potpišem da nisam se nikad žalio. Uvijek kad me zadaš, pitaš me kako ću kažem dobro. Slušaj, kad nisam dobro, ja ću ti kažem da sam dobro. Dakle, šta imam od toga što ću da kukam? Međutim, juče je bio takav dan, namestilo se, jednostavno prso sam bio, ništa mi nije išlo od ruke. I danas mi ne ide baš bog zna šta, koliko od ruke, ali me malo diglo ovo 0,4 što je skočilo i tako dalje, znači izlazim iz izolacije, moći ću malo da se smucam. Dogovorio sam sa doktorom fizioterapiju da me šalje kod ovo, kako se zove, kod ovih gore, vidio sam im sjajnu neku salu i da su ludaci neki rade tamo, kad sam išao, ne znam, nešto na magnetnu rezonancu i tako nešto. Neke šarene lopte, nešto tamo, neka me teraju, neka me muče, neka mi rade što hoće, ja neću da odbijam to. Cilj je u stvari da oni meni pokažu principe šta ja treba da radim, kako ja treba da radim, da bi se oporavio. Treća stvar. Ovo moram da objasnim ljudima, jer shvatam da, mislim, niko nije medicina, ja sticam okolnosti, sam ovo morao, da kažem, sad naučim i tako dalje. Multipla skleroza je, kako se kaže, multipla. Ko Fiat multipla, imaš svašta da bude u njoj. Što kažu, sramota kad ulaziš, ne, kako beše, milina kad ulaziš u nju, sramota kad izlaziš iz nje. To je vid za Fiat multipla.
Dakle, ali ovo nije to. Dakle, različiti su oblici, kod 100 ljudi, 100 oblika, 100 čudi i tako dalje. Suština svega jeste da ona oštećuje kablove, izolacije kablova u mojoj mašini. Shvatite to tako. I ako se 2-3 kabla nađe jedan blizu drugog, onda dolazi do takozvanog šmercovanja. A tamo, šta već, pokreće taj kabl koji nije izolovan, onda znači tamo i ti motorići, aktuatori ili šta već, i oni ne rade kako treba. Ovom transplantacijom, molim vas, pratite me, smo mi stvari ukinuli da se te izolacije više jedu same od sebe. Ali, nismo popravili samu izolaciju. Znači, žite su ostale ogoljene. Dakle, moguće se opet da dođe do alarmnog lema, što bi rekli majstori, ili šmercovanja, ili kako god dođete. To tek treba da se zanovi. A to ne radi imunni sistem. Imunni sistem, sama reč mu kaže, je odbrambeni sistem. U nauci, koliko sam uspio da počitam, postoje derbi, da li se to obnavlja, da li se to ne obnavlja, kako se obnavlja, ako se obnavlja i tako dalje. Ali svakako da ima određenih pomaka da se nešto obnavlja, nešto ne obnavlja. U prilog tome, ovde svi, kojima zaista verujem, jer ne zato što možda nemam izbora da verujem nekom drugom, nego jednostavno oni svojim aktivnostima su pokazali kako se radi ovo. Na kom nivou se radi. Sve vreme na najvećem mogućem nivou. Tako da, zato sam tražio fizioterapiju. Dakle, da mi pokažu, da mi ukažu šta i kako se radi, šta i tako dalje, ne bili ja te moje, da kažem, izolacije na kablovima, ovojnice, nerava, mijelin, medicinski rečeno, obnovio. Ili ako je toliko oštećen da ne može da se obnovi, da organizam nađe drugi put i da cepe. To će u stvari biti borba kad se vratim. Zato sam juče rekao, i bio sam u pravu, kad se budem vratio u Srbiju, ja ću biti isti kao što sam i otišao. Samo što u sebi neću imati neke borbe i neke tegobe koje sam samo ja osjećao. Hvala Bogu, ima ljudi koji osjećaju bolove, ja nisam ništa toga imao, ali recimo, ja ću biti sad ću znati šta mi, tačno kad znam, kad mi ne radi, znam, to je posledica u stvari od gospođice multiple. I na tome ću raditi. Tako da ne brinete, neću da se predam. Šta sam teo još? Da. Dogovorio sam sa Anastasijom, sad moram da nađem još nekoga ko će, možda ova Tereza luda, možda moći i ona Amerikanka da ide, Australijanka, da ide sa mnom da obiđemo Rusiju, Moskvu. Kaže, Anastasija, podelite trošak 80 evrića. Kažem, dobro, 80 evrića, ajde platimo. Mislim, glupo, nikad nisam bio u Moskvi, da je ne vidim. Podelite trošak i tako dalje. Dobro, okej. To sam dogovorio. Naručio sam od Anastasije majicu Rosija. Nekada ću mi pošalja šta je našla, pa ću ja da zaberem, pa ću da kupim. I tako to. To je to. Neću da budem namerno onako više histerično optimističan, zato što vidim da to u stvari meni se obije o glavu, jer ljudi misle da ću sad ja da dođem, otprilike kad izađem iz aerodroma, ono kao, gde ste momci, idemo! A neću, jebi ga, ne žali meni, ja bi ovo. Ali neće moći. Neće moći ove noti. Tako da, za sada imam to. Biće bre okej. Mislim, šta znam. Puno vas pozdravljam. Polako se spremam za dolazak tamo. Check-inovi, mesto, avionu, držanje, to ću sve da rešim. Imam i čoveka mogu.
Tako da, eto, 7 dana, ispade sada, ako je 7 dana do kraja danas, sutra će biti 6 dana ću biti libero, znači, ići ću, ako bude mogao, smutit ću se tu po klinici, po okolo, po tim parkovima i šta ti ja znam da ima, čisto da probam sebe da vežbam. Znači, neću da budem, matura u sedelice. Puno vas pozdravljam, držite se, čuvajte se, ne dajte se. Ne dajte zlikovcima da vas truju. Pa se čujemo. Vole vas sve. Ipak vas voli sve Igor. Jer da vas ne volim, bi ovako ovako čim vidite da skačem. To znači. Aj, čao.